Jasno se vidi da dugo nisam trenirao ništa što uključuje. Bila je samo snaga. Sad je baš zeznuto, ali će biti super. Jao, vidi ko dolazi, dođi. Gdje si bre, drugar? Mari, šta se zezaš? Jeli bre? Trening je završen zdravo. Sam vas hodio ovdje u moj hodnik prema slačionicama. Vidite kako je moj brat Mirko Nahmijas napravio jednu divnu izložbu koja se zove Ponedeljak. A sad kad sam rekao trening je završen zdravo, to je neka fora iz osnovne koju smo mi morali da govorimo na početku i na kraju časa. Čas je počeo zdravo, čas je završen zdravo. I sad mene zanima, ako neko zna, da li je to kao zdravo vozdra ili zdravo healthy? To mene zanima. Pa vi meni recite. Ste vidjeli slačionice prvog tima? Vidi ova sjelica, to je ona Teslina forica. Vidi ovo, opa! Postao sam arhitekta, znate, sa ovim prostorom koji je rupa bez dna, koji je onako nesređen, zeznu totalno. Ja sam negdje morao da postanem arhitekta, da krenem da se razumijem u materijale, u primjenu, u dizajn, i to se ne da vidjeti. Neko kuca ovdje. Ko je? Ko je? Ti si, ajde. Kog trening je završen zdravo, ili zdravo sam, i moje omiljeno mjesto ću sad napustiti, nažalost, brate. Ali kako svašta ima da se radi kod kuće, to i nije tolika tragedija. Život je lep, kod kuće, na treningu, na posao. Kopanje kod kuće ipak ima svojih prednosti. Nekako je slađa i dobro doći kući u toku dana. Ovo je aparat kojim sam snimao sve do sada. Mislim da ću se sad malo unaprediti. Moj brat Kvarc, ili ti ovaj ovdje, pogledajte njegov vlog, zapratite ga, jako lepo priča i ima svašta se vidi kod njega. Uglavnom, on je kupio taj aparat Sony, dosta su bolje boje, dosta se dobro ponaša u nekom low light režimu, tako da vrlo je moguće da ću preći na ovu igračku. Gdje ste, drugari, kako ste, šta radite, da li je sve dobro ili nije? U svakom slučaju, ako vas neko pita kako ste, recite da ste dobro, recite da ste odlično i odmah ćete biti malo bolje, bez obzira na to kako ste u stvari. A znate li zašto? Zato što vas ljudi u suštini ne pitaju kako ste da bi dobili bilo kakav drugi odgovor osim da ste dobro. Razmislite dobro o tome i onda kad vas neko pita kako ste, a vi ono lupite fantastično, fabulozno, glamurozno i tako dalje. Ali majke mi, ja sam to krenuo da primenjujem u jednom trenutku i uopšte na kraju krajeva, ako dobro odglumiš da si dobro, postaćeš dobro. Ako je život skup trenutaka, u tom trenutku ćeš biti dobro, a onda možeš im u sljedećem. Naravno, ne treba ignorisati probleme, ne treba gurati probleme pod tepih, ali mislim da generalno treba imati pozitivan stav i treba biti u fazonu da stvarno jeste sve dobro. Ako dovoljno objektivno razmišljaš, sigurno da jeste sve dobro, zato što smo mi jedna mala planeta u svemiru beskonačnom i mi smo jedna mala tačkica na toj planeti i jednostavno stvari se događaju mimo nas, a mi se nerviramo zbog gužve u saobraćaju. Ako me razumete, jer ovako ta priča bi trebalo da potraje malo. U svakom slučaju, danas sam seo za ovaj sto u smiraj dana. Šta je smiraj dana? To ti je ono kada završiš sve obaveze, ne moraš da se cimaš, nemaš mnogo odgovornosti i možeš, evo kao ja, da pričaš sam u sobi, sa kamerom, sa vama, braće i sestre. Tema današnjeg videa je kako zarađivati u sportu, kako se baviti onim što voliš, kako se baviti nekim od svojih, hajde kažem, najdražih hobija i kako postati trener, kako otvoriti džim. Mnogo pitanja mi je stiglo prethodnih mjeseci te vrste i to pre svega od mladih ljudi prema kojima osjećam odgovornost da treba da se malo posvetim i ovaj video je baš to. Pa da počnemo. Pre svega, mislim da ukoliko želite da zarađujete u sportu, treba da naučite kako da ljudima pružite neku vrednost. Vremena kada su treneri samo visoko edukovani, mnogo sujetni i namršteni ortaci treneri, kad su samo oni u poziciji da zarađuju sportu, to je odavno prošlo. Danas je većina svega marketing i sviđalo se to ili ne ljudima, to je tako.
I sada kad pogledate nekog totalno neaktivnog, totalno u nekom ono sedećem fazonu, nije se pokrenuo godinama, da li je njemu potreban najbolji trener na svetu ili mu je potreban samo neko ko mu odgovara? Razmišljajte na taj način. Ja znam dosta trenera koji uopšte nisu mnogo edukovani, javno to priznaju da ni ne znaju mnogo toga, ali su jednostavno dosta aktivni. I onda ljude vezuju za sebe, čine njih aktivnim, vode ih stalno negde u prirodu da treniraju, treniraju zajedno u džimu, stalno se dopisuju, stalno su u kontaktu i na taj način jednostavno oni sebi nabave 10 klijenata po 100 evra, žive sasvim dobro od toga, a u isto vreme može se reći da tu stvar smatraju svojim hobijem. To je dobra polazna tačka zato što se dosta sada priča o tome kao kvazi treneri, influenceri, ovakvi, onakvi, to je loše. Zašto je to loše? To je jednostavno tako. Stvari nisu ni dobre ni loše ako su takve. To je jednostavno tako kakve ga treba smatrati i onda je najgora stvar koju možeš da uradiš da stekneš sva moguća znanja i da jednostavno umjesto da kreneš da se baviš marketingom, da kreneš da se baviš međuljudskim odnosima i svim ostalim, ti jednostavno kreneš da gunđaš kako svaka budala može da bude trener. To znači, pre svega, nauči da ljudima daš vrednost. Naravno, pre svega možeš da im daš vrednost svojim znanjem i svojim iskustvom. Znanje možeš steći iz fakultetskih knjiga, običnih knjiga, videa, podcasta, ličnog iskustva i mnogo, mnogo, mnogo toga drugog. Dakle, znanje u suštini treba da bude nešto što ti dobijaš iz dana u dan, iz godine u godinu. Ja kažem da za mene nije gotivan dan ako barem nešto nisam naučio, nešto saznao, odslušao neki kratak podcast, barem neki tutorial ili nešto, da li je to u sportu, da li je to sada u video editingu, u pričanju pred kamerom, u ne znam ni ja, arhitekturi koja me jako zanima, da li je to u radu sa brendovima, kao što znate, Noko, Barbells, moji brendovi i tako dalje. U svakom slučaju mislim da svaki dan treba nešto učiti i samim tim, osim što imaš veću bazu znanja, ti imaš i više samopouzdanja kada pričaš sa ljudima. Šire su teme i možeš mnogo više da budeš kompetentan prosto u toj priči. Neko je stvoren da sa ljudima uživo radi i ja preferiram to sa jedne strane, zato što jednostavno ti ljudima možeš da preneseš energiju, da im daš kvalitet kakav sigurno ne možeš online. S druge strane, prednost online biznisa su u automatizaciji. Dakle, ti možeš da napraviš jedan digitalni proizvod i da ga prodaš jednom i 1000 puta po istom trošku za tebe. To je veoma dobra stvar za razmišljanje i naravno, osim nekog tog influencerskog fazona gdje će mnogo ljudi da te zaprati na Instagramu ili nekoj drugoj društvenoj mreži, naravno YouTube-u, također možeš da napraviš i neki dobar brand bez nekog ličnog izlaganja i da na taj način jednostavno da li prodaješ neke programe, da li prodaješ neku sportsku opremu ili nešto drugo. U svakom slučaju, bez obzira na sve, ne može na foru, moraš ljudima da daš neku vrednost, moraš da ih vežeš za sebe i to je nešto od čega treba početi. E sada, kako biti trener? Onaj ko nije upisao DIF i ko nije imao, ajde kažem, tu da li privilegiju, da li breme, sve je to veliki jedan znak pitanja da završi taj fakultet, opet sve se to može nadoknaditi, uglavnom nije potrebno stalno vaditi i pokazivati diplomu da si ti diplomirani trener, da si ti difovac i razne druge fizioterapeutske škole, privatni fakulteti i sve ostalo ti omogućavaju da budeš trener, ali i dugogodišnje sportske karijere, dugogodišnji rad u sportu su sigurno, ajde da kažem, neka referenca koja može da ti dozvoli da budeš trener. Opet, naravno, neki papiri, neki sertifikati su često potrebni, ali treba gledati da sertifikate uzmeš na onim mestima gdje ćeš uzeti nešto znanja, a ne da se na ovoj strani baviš papirima, a na ovoj znanjem. Ili, ne daj Bože, kao što mnogi rade, uzmu papir i krenu da konkurišu za posao. To apsolutno nema perspektivu, pre svega zato što ljudima ne možeš da pružiš vrednost.
na nekim mestima verovatno možeš da prođeš, ali privremeno, to je neko uljuljkivanje gde jednostavno ti u jednom trenutku provališ da ti nisi to, da ti ne živiš taj život i da ti nisi srećan čovjek u tom poslu. Uzmi samo nekog trenera koji eto kao ide mu sad ok da skupi neke ljude, ali on cirka petak, subota i onda se ljudima pojave onako smrdljiv na alkohol, nikakav, sa podočnjacima i kao treba da im da energiju, treba da im da trip o zdravom životu. Od toga realno nema ništa. Ali kako može da izgleda jedan početak jednog trenera koji recimo, eto, nije difovac? Pre svega, dosta učenja i usmerenja na jednu, hajde da kažemo, užu oblast. Možda je najbolje trenirati funkcionalne pokrete ili ići u teretanu. Ako ćemo da biramo, otići u neki boks ili kod nekog trenera koji će vas naučiti čučnju, mrtvom dizanju, potiscima i vučenjima u svim pravcima. Pre svega. Zatim, na osnovu te baze, može da se istražuje dosta i da se proba na sebi i da se u isto vreme uči i da se mnogo šire znanja. Trening, ishrana, suplementi, životne navike, biohacking i sve ostalo, danas je toliko toga dostupno da jednostavno kada sebi date određenu širinu u svim tim oblastima, više nema stajanja, možete da pričate sa bilo kim, možete da budete kompetentni u svakom razgovoru i naravno onda vam ostaje jedna velika odgovornost da ne budete sujetni, da ego ne uključujete, nego da jednostavno sve vreme budete spremni da stalno učite. Meni kad neko kaže znam mnogo u oblasti sporta, ja se odmah naježim i kažem čekaj druže, ti svestan da se te stvari koje ti znaš menjaju na mesečnom nivou, da se hiljade istraživanja završavaju svakog dana u svetu i ti si u fazonu kao znam mnogo. Možeš da kažeš mnogo sam se informisao, trudim se da saznam što više, ali da kažeš znam mnogo, ja sam ti probao, ja ti treniram već 5 godina, 15 godina, po meni je to smešno. Stalno treba usvajati znanja, stalno treba praviti širinu i onda sa stanovišta nekog trenera koji je na početku, u jednom trenutku možete da krenete da radite sa svojim prijateljima. To mislim da je najbolji način da se počne, zato što prijateljima nećete naplatiti, oni će da plate negde članarinu ili će biti kod vas u džimu ili kako god. I jednostavno onda možete malo da se učite na njima, a u isto vreme možete da uzmete da ih snimate, stavljate na postove, storije. To će vam biti dobra preporuka, dobar marketing, a i marketing od usta do usta, naravno, kada postanete dobri u tome. I onda, naravno, tu neke društvene veštine dolaze malo do izražaja, kako da okupite tu inicijalnu ekipicu oko sebe, ekipicu koja vas gotivi, veruje vam, preporučuje vas itd. Od tog trenutka treba napraviti sebi usmerenje koje će najverovatnije biti ka nekom samostalnom radu. Dakle, idemo sada da skupimo što više klijenata. Verovatno da ti klijenti treba da plate teretanu i treba vama da plate u početku možda 50 evra, kasnije 100 i nadamo se jednog dana vredite mnogo, pa 500, 1000 evra po klijentu, otko znam ja. Ne znam gde je ta granica rada i zarade i kako možete da se snađete, kako možete da se postavite. Tu već do izražaja dolaze neke netrenerske stvari. Neke stvari koje se više odnose na ove društvene veštine, marketing itd. Druga varijanta je otvoriti svoj džim. Ja u svakom slučaju mislim da prva varijanta treba da bude, ajde da kažem, uvod u drugu. Zato što ako otvaraš džim, ako otvaraš boks, ako otvaraš bilo kakav prostor koji ti iznajmljuješ ljudima koji treniraju ili čak koji iznajmljuješ trenerima da treniraju druge ili zapošljavaš trenera da treniraju druge, mislim da je neophodno da stvari držiš u svojim rukama, što znači da znaš od čega zarađuješ, da znaš šta radiš. Ja mislim da se to najlakše dobija prvo ovim prvim korakom i onda kažeš želim sada svoj prostor, želim da otvorim svoj džim, želim da otvorim svoj studio, želim da otvorim svoj boks. Ako želiš da otvoriš džim, ono što ću ti reći je pripazi. Dakle, džim ako otvaraš treba da uložiš u sprave, slobodne tegove, razne kardio mašine, treba da uložiš u ceo prostor, slačionice, to treba da bude prilično veliko jer sve je manje tih malih džimova, sve više je nekih non-stop fitnessa u koje ulože pare ko zna ko i kojih ima jednostavno na svakom koraku i oni se bave ekonomijom obima. I ljudi će pre da odu kod njih i da treniraju za 20-30 evra članarine nego što će da dođu u vaš mali džim koji može da primi 30 ljudi pa morate da naplaćujete 70 evra. Tako da, vrlo pažljivo ako želite da otvorite džim,
I sada ću vam reći jedno opšto pravilo što se tiče džimova, što se tiče boksova, što se tiče studija, a to su neki osnovni troškovi. Koliko te para košta da gore svetla? To ti je najvažnije i gledaj na to kao neku stvar koja te čeka prvog u mesecu pre nego što si krenuo da radiš. Jer tako ide od početka, uzmem prostor, krenem da ga sređujem, plaćam kiriju i onda krećem da radim, što znači prostor treba da bude dobar, treba da bude dobro sređen, treba da bude na dobroj poziciji, da ima parking, da je blizu, da je relativno jednostavno da se uđe, da je relativno čisto. Kad kažem dobar prostor, mislim da je on iznutra ok sređen, da ima dobru izolaciju, dobre prozore, da ima dobar sistem, ajde da kažem potrošnje struje, jer postoje razno razne tarife koje mogu da vas uvale odmah, znači treba negde projektovati kako ćete da grejete vodu, kako ćete da grejete i hladite prostor i samim tim veliku ulogu osim struje igra izolacija i gde se prostor nalazi, da li je donji nivo, da li je gornji nivo i tako dalje. Sve to treba dobro proveriti, da li će da prokišnjava, da li će da vam pravi druge vrste problema i uopšte, eto, taj skup svega koliko vas košta da sredite prostor, koliko vas košta da gore svetla i onda od tog trenutka znate koja je neka najgora varijanta koja može da se desi i šta vi rizikujete. Ako pričamo o studiju, verovatno da je to neka povoljnija cena, neka povoljnija kirija, ali opet se ne treba uljuljkati time gde ste sada i gde možete da budete sa tim, jer je to česta pojava da ljudi otvore svoj studio i onda provale da jednostavno više od 20-25 ljudi ne može da trenira kod njih, a da su se oni jednostavno navikli na novi nivo prihoda. Reda veličina, zarađivali su 1000 evra kao samostalni trener, dođe tu, istrenira ljude, završi sve i ode kući i sad je recimo došao do 1800 evra u svom tom nekom džimiću, ali od toga treba da se plate računi, treba da se očisti, treba da se plati ovo, da se plati ono, da se odradi marketing i nema se vremena. To je veoma česta pojava i sa time jednostavno treba biti pažljiv, treba staviti sve stvari koje su redovne, sve stvari koje mogu biti vanredne i neki, ajde da kažem, pesimistički plan treba napraviti s kojim bi opet mogli da živimo, neki realan plan, neki optimistički plan i jednostavno treba vratiti uloženo za 2 do 4 godine, barem po meni. Ako želite da otvorite boks, to je nešto što treba da radite samo i jedino ukoliko živite taj život. Dakle, svaki boks, svaka teretana za funkcionalni trening gde se grupno trenira mora da ima svog frontmena. To je veoma važna stvar i taj frontman mora da bude i dobar sa ljudima i da živi taj život i da jednostavno predvodi svoju priču kako ideološki, tako i ono fizički na licu mesta i da jednostavno stalno bude inovativan, da stalno nešto menja, da stalno nešto radi. Na tom principu funkcionišu svi boksovi u svetu i ta energija koju daju ljudi, u stvari community, pokreće celu tu priču. I naravno, opet onda važe sva ova pravila. Koliko je prostor dobar, ono, sve što ga čini od kirije, struje, izolacije i svega ostalog unutra, pozicije i svega ostalog, o tome treba mnogo paziti i to su neke stvari koje treba da vam odrede da li ćete ili nećete ući u priču baš u tom prostoru. I na kraju, kada već postavimo priču, kada to krene da radi, ja želim da sa vama podelim jednu filozofiju koju mislim da je mene dovela do ove pozicije, ajde da kažem, da radim ono što volim, da sam sve vreme nasmejan, srećan, da se budim srećan, da sam rasterećen i da je sve dobro. A to je ta neka manuelna varijanta posla i automatizowana varijanta fizičkog posla. Dakle, sada ne mislim nužno na taj online biznis i sve to, možda ćemo malo popričati u nastavku o tome, nego mislim na tu, ajde kažem, fizičku lokaciju, gym. Ja mislim da kako razvijate svoj posao, bilo da ste trener pa imate dosta klijenata, ili imate svoj gym, studio ili bilo šta, pa želite to da razvijete do nekog višeg nivoa, mislim da stvari treba delegirati od najranije faze posla. Šta mislim pod delegirati? Mislim da jednostavno treba uvek da imate nekoga ko se bavi papirologijom, ko se bavi održavanjem objekta, ko se bavi marketingom ukoliko u tome niste dobri i naravno ko se bavi vašim poslom umjesto vas dovoljno kvalitetno prema klijentima i ajde da kažem dovoljno zadovoljavajuće prema njemu. Ja uvek na posao gledam
kao neku firmu, veliku, veliku korporaciju, samo jednostavno naravno na svom nivou, gde postoje nivoi menadžmenta. I ako sam na primjer u prvom timu ja na najvišem nivou, odmah ispod mene nalaze se Dare i Čoda, ljudi koji se bave financijama, papirima ili ti objektom, nabavkom, održavanjem i svim ostalim. U jednom trenutku to može da vam bude manje zarade, ali ukoliko ste vi dovoljno sposobni i imate dovoljnu širinu da razmišljate o tome kako ćete biznis razviti da on i više zarađuje, onda ćete opravdati to svoje slobodno vrijeme i jednostavno opravdat ćete te pare koje ste u tom trenutku manje zarađivali, davali ljudima. Oni su u isto vrijeme bili zadovoljni, srećni, gradili priču sa vama, a vi ste razvili druge stvari, druge oblasti poslovanja, ili ste jednostavno dobro radili marketing, ili ste jednostavno dobro radili neki drugi posao, ali je to u stvari omogućilo, to što ste vi slobodni omogućilo da stvar bude dovoljno kvalitetna, dovoljno napredna i, ajde da kažem, dovoljno konstantna. Jer je to isto tako bitno, ljudi kad ti jednom odu, verovatno se nikad neće ni vraćati. Što se tiče samog online biznisa, ja još uvijek ne radim online biznis, tako da sve ovo uzmite sa rezervom, ali moja neka ideja u vezi svega ovoga je da kada napravim jednu određenu veliku grupu ljudi koja veruje u ono što pričam, koja je stvarno korisno ono što pričam, ono što dajem, ono što radim, koja je zanimljiv taj sadržaj, krenut ću vjerojatno da pravim neke digitalne proizvode, njih sam pomenuo na početku, koji su pre svega ljudima korisni, pre svega dobri i mogu za relativno malu cenu da pruže veliku vrednost, a da u isto vrijeme niti su komplikovani, niti od mene bilo šta traže dok stoje u skladištu i čekaju da se prodaju. Mislim da je to jako važna stvar i da je to na neki način stvar budućnosti, a već i sadašnjosti u zapadnom svijetu. Eto ljudi, nadam se da vas nisam puno udavio ovom pričom i da će nekoga, sigurno će nekome pomoći, sigurno će nekoga da pokrene i sigurno će nekome da ubaci neku filozoficu koja je dobra ili barem deo filozofije koju će da nadogradi po sebi. Ja da ovaj video ne bi trajao 20 minuta, u ovom trenutku vas pozdravljam, želim vam puno uspeha i naravno ukoliko postoji bilo šta oko čega mogu da vam pomognem, da vas posavetujem, na Instagramu mi napišite i ako mogu u minut do dva da vam odgovorim glasovnom porukom, to ću uraditi, bit ću baš srećan da to uradim, da nekome pomognem, da ga usmerim i na kraju krajeva samo da ga ohrabrim. Pozdravljam vas drugari, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!